Ćao drugari, dobrodošli u moj novi video na kanalu Farme Mijatović. Kao što već znate, ja sam Sloba. Sinoć sam imao jednu zanimljivu situaciju i to danas želim da vam ispričam kroz video. Naime, sinoć mi se okotila zečica negde oko 1.10 posle ponoći. Na set je donela 24 kunića. Znači, do sada je to najveći rekord na našoj farmi. 24 bebe, od kojih je 20 bilo živorođenih. Znači, 4 su bile mrtve rođene. Nažalost, mislim. Ali dobro, šta da se radi, i to je previše. Iz tog razloga danas želim da vam pokažem kako sam ja isfunkcionisao kada sam dobio toliko veliko leglo. Ako se vama desi u kojem slučaju da dobijete malo veća legla, šta da radite i kako da radite. Idemo da menjamo piljevinu. Treba da očistimo ovaj napolje kanal koji da kažem, izlazi ovaj izmet tu iz objekta broj 2, da je tovni deo. Treba da očistim to, jer treba da saperem i tov, a treba i da čistim i kod ženki. Tako da idemo u video. Vidimo se kasnije. Ono ima i sad nekih 7-8 dana. Trenutno ih vadim napolje. Menjam sve ispod njih. Sve što je bilo. Ovu vunu koja je dobra, koja nije mokra, ću da ostavim i vratit ću je nazad. Sada trenutno prvo vadimo njih. Kao što vidite, ova ženka ima 12 komada. I ona kada se okotila nisam imao gde da podbacim. Imala je znači 13. Jedno je uginulo. E sada, verovatno primećujete da je nekoliko njih previše tanko. Jednostavno se ne nasisaju dobro, za razliku od ovoga. Primjer, vidite koliki je ovaj i koliki je, na primjer, evo ovaj. Znači, dosta sitnija leđa. Evo, ili na primjer ovaj. Znači, dosta je slabiji sisa i on, ali ne toliko. Jednostavno, nisam imao gde da podbacim i ostavio sam i što kažu na milost i nemilost. Pa koliko othrani, othrani. Ali vidi se već oni koji su jači, da više sisaju, ovi koji su slabiji, jednostavno manje sisaju. Nadamo se da će se izvući, ako se ne izvuku, šta da radimo? Jednostavno, nemamo gde da ih podbacimo. Evo ga, priveli smo kraju, sve smo pripremili, ostalo mi je još da nahranim ženke i da
spalim kaveze sa brennerom, da završim i to pre kočenja i gotovo. Ono što je glavno što sam teo danas da vam ispričam jeste za tu ženku. Sinoć ja negde oko 1 sat čujem da je nešto lupilo kod nas u dvorištu, dižemo roletnu, u stvari supruga diže roletnu i kaže provalio ti vetar ovaj stiropor kod kunića. Ovamo na vratima, kako vam već dođe, ovamo. I izbio ga vetar i ubacio ga unutra u farmu. I vidim ja to i dolazim, kad vidim da se ta ženka koju smo čekali juče drugu da se okoti, okotila, vidim dlake ima i ona je sva od krvi i dosta je krvi bilo isto na limu. I ovaj, rekao, ajde, nema veze, pregledat ću leglo, idem prvo da namestim ta vrata, ubacim drugi stiropor, pošto se onaj bio slomio. I ubacim ja taj stiropor i ajde, rekao, sada pogledam kotilicu. Kad sam otvorio kotilicu, kotilica bukvalno puna mladih. Ja se izgubio, ajde ništa, ja zatvorim ovaj kotilicu kako me ne bi uznemiravala dok radim i ovaj krenem da ih vadim napolje. Kad sam krenuo da brojim, znači nikad kraja. I na kraju dođem do cifre od 24 komada, odnosno 4 komada je bilo mrtvo, a 20 komada je bilo živih. Međutim, slabo se bila očupala. Ima tu malo da kažem i sreće što je taj vetar provalio, taj stiropor, ovaj, pa smo čuli, pa sam došao na farm, možda se ujutru ne bi ni očupala kako treba, pa bi se oni smrzli, pošto je bilo baš u kotelici dosta krvi. Tako da, eto, to je da kažem neka sreća u nesreći, pa sam se pojavio tu, došao sam i uspeo sam da rešim to. Naravno, njih sam povodio, ono sve krvavo iščistio iz kotelice, ubacio ovu, pošto sad, ne znam, sam vam naglasio, ne koristim više piljevinu nego detelinu, zato što je fabrika koju sam, gde sam nabavljao piljevinu, izgorela. I sada našao sam neku drugu, ali neće da šalju kurirskom službama, predaleko od mene, jednostavno ne mogu da idem toko redovno tamo. Ovaj, i stavim ja tu detelinu i stavim ovu piljevinu, ovu što mi je ostalo malo, ubacim to, vratim njih, pokrijem i dlakom. Ali šta sam uradio? Imao sam ženku koja mi se juče okotila u prepodnevnim satima, koja je okotila 7, jedno je bilo mrtvo, 6 je ostalo. I od ove što je 20, ja sam 7 prebacio kod ove što ima 6, ona ima 13, ova 13, pa vidjet ćemo šta će da se desi do kraja. Koliko god da izguraju mladih, opet dobro. Ja zadovoljan. Stvarno, ovo je najveći okot. Prošle godine je bio veći okot, jedna ženka je okotila 21. Ovo je sada novi rekord na farmi, znači 24 komada da su okoćena i 20 živorođenih. Tako da, stvarno, zaprepaštujuće, onako malo, da kažem, čudna situacija. Do sada mi se to nije dešavalo, ali jako lepo. Tako da, to bi bilo to. Ništa, ja se nadam da ste u današnjem videu uživali. Mi se vidimo u nekom od narednih videa. A vi mi do tada udarite jedan like. Subscribeujte se na kanal i ostavite dole komentare. Pozdravljam vas i vidimo se u novom videu. Ćao!